Pa, a? Ko je to čovjek? Idem ne brzo da proverim. A? Ovdje piše upitnik. Dobar dan! Пожалуйста. Vi pričate ruski? Пока. Я. Citizens of the world, Dobro. come before you to bring you news that will be very Ko hard to ste vi? Николь. Zašto ste obučeni tako? Я. Da, vi. Да. Да. They were right. Ali, na polju je sunčano, vedro nebo. Я. Слити. Я будала. Ne misliti vi budala, misliti vi pogrešili. Na polju, vedro nebo. Сергеевич. Sergijević. Gospodine. Sergijević, čarobnjač. Drago mi je što smo se mi, пожалуйста. Умря. Šta, gdje sam to ja? Ajde lepo. Opet ti. Kaj ti hoćeš od mene? Šta ti hoćeš od mene? Šta ti hoćeš od mene? Ja sam Terminator. Terminat? Sad ćeš ti da dobiješ opet. Kada moramo da begamo. Parkour! Terminator! Pazujem, on će se ugasiti, odmoriti. Ne, uvatit će me. Ne! Joj, Terminator! Čavala! O ne, ono će snagu da uzme. O ne. Joj. Vatam šturu. Okej. Eno ga, Terminator. Joj. Ne. Terminator. Uj. Možemo kao razumni ljudi. Budemo... Ne budemo se bijemo. Joj. Ne, Terminator. Terminator! Zašto je sve ovako mutno? Kog đavola, što se dešava ovo? Ima neke robotske oči. Moja noga, ne bude hoda, joj. Poznao sam tebe. Ko si? Ja sam Arnold Schwarzenegger. Ali, kako? Ti? Ovo je što sanjaš, ovo sve istina. Ti si pao u nesvijest. Ti san koji sanjaš. Sve se dešava po istinitoj priči. Ja sam jako dobar, ja ću da ti pomognem. Ali moj drugi brat pravi invaziju na zemlji tvojoj. A tvoja planeta je planeta Zemlja. Znam to. Tako da počinjemo zajedno kao timski rad. Jer može, moj druže, daleki. Naravno. Ajde. Evo, ruke, daleki druže.